Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite Hroniku Pirotskog okruga na Dlanu, izdanje za 17. septembar. U današnjoj Hronici čućete između ostalog koje će teme biti na dnevnom redu sednica Veća i Skupštine grada. Govorit ćemo i o unapređenju života u stambenim zajednicama, kako na tome zajednički rade upravnici zgrada i stanari. Govorit ćemo i o nastavku akcije Očisti svoj dom, izbaci sve što ti smeta, i to su samo neke od tema na početku Hronike Vesti dana. Kako do energetski efikasnijih zgrada. Regionalna deponija Pirot nastavlja akciju Očisti svoj dom, izbaci sve što ti smeta. Otvoren Makers Lab u tehničkoj školi. Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav Osiguranje. Gradsko veće zaseda u petak. Na dnevnom redu je utvrđivanje predloga odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada za 2024. godinu i kadrovskog plana gradske uprave, službe za internu reviziju i gradskog pravobranilaštva. Razmatraće se i odluka o dodatnim pravima na finansijsku podršku porodici s decom, odluka o izmenama i dopunama odluke o uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom, kao i strategije za mlade grada Pirota za period od 2024. do 2028. godine. Pre članovima veća bit će i izveštaj o radu predškolske ustanove Čika Jova Zmaj za prošlu radnu godinu i plan rada za ovu, ali i izmene i dopune programa rada za 2024. godinu ustanova čiji je osnivač grad. Sednica Skupštine grada je u ponedeljak u 10 sati. Od 2016. zakonom je definisano angažovanje upravnika u stambenim zajednicama. Mnogima je to postala i profesija. Upravnici u dogovoru sa stanarima rade na održavanju, ali i u unapređenju života u zgradama. Jedna od oblasti zajedničkog delovanja je unapređenje energetske efikasnosti zgrada. Zgrada sa brojem 1 u Ustaničkoj ulici izgrađena je 1974. godine. U njoj je 48 stanova. Iako je ova stambena zajednica stara pola veka, primer je energetski sve efikasnije zgrade. I po manjim iznosima na računima vidi se rezultat energetskih mera, kaže jedan od stanara. Prezadovoljni smo, jer mnogo je lepo, možeš da uštediš, možda isključiš jednu sobu, drugu sobu, da greješ samo na jedno telo. Znači ušteda i previše i lepa. I lepo urađeno i čisto urađeno. Pedanterija je urađena što ne može da bude bolje. Jel planirate da radite i fasadu? Pa planiramo, predsednica naša donese odluku da zajedno sve to uradimo da bude još lepše. Ulaganje u energetsku efikasnost u ovoj zgradi bila su i povod da ona bude i lokacija za razgovor sa Draganom Stanković, profesionalnom upravnicom zgrada. Nalazimo se ispred stambene zajednice Ustanička 1. Stanari ove stambene zajednice su prepoznali u prethodnim godinama naše sugestije i prepoznali šta znači energetska sanacija zgrade, odnosno energetsko ulaganje u stambeni objekat. Šta je sve ovde urađeno? Pa u protiv U proteklim godinama za početak smo uradili postavljanje štedljivih sijalica i zamenu elektroinstalacije, što se na računima pokazalo kao dobra investicija. Zgrada je pre par godina na konkursu lokalne samouprave dobila subvenciju za ugradnju kontrolnog kalorimetra u svojoj podstanici, jer je zgrada na centralno grejanje. Svi stanovi u zgradi imaju kontrolne kalorimetre i plaćaju svoje račune po utrošku. To znači da mogu da kontrolišu svoje troškovi, da kontrolišu temperaturu u svojim stanovima. Jako je bitno da napomenemo činjenicu da zgrada ima 48 stanova i da samo su dva korisnika isključena. Pa ovo nije mala stambena zajednica. Ne, ovo je velika stambena zajednica sa veoma obrazovanim i informisanim stanarima kada je reč o energetskoj efikasnosti. E sada kada govorimo o tim merama, pomenuste kako su se dosadašnje mere odrazile i na njihove troškove, odnosno na račune, imali nešto što je trenutno u toku kada je reč o merama u ovoj oblasti, na čemu se trenutno radi u ovoj zgradi? Tako je, ova zgrada je trenutno u projektu
tu pišemo projekat, pa vidjet ćemo gde ćemo aplicirati za postavljanje solarnih panela na krovu zgrade. Prošle godine smo učestvovali na javnom pozivu preko USAID-a i lokalne samouprave. Zgrada je visoko rangirana što se tiče energetske sanacije zgrade i nadamo se da će do kraja godine da krenemo sa tom papirologijom što se tiče energetske sanacije. Zgrada je sada i u procesu uklanjanja radioaktivnog gromobrana. Vi ste profesionalna upravnica zgrada, u koliko stambenih zajednica? Pa preko 20. Agencija u preko 70, a ja lično u preko 20. E sada kada je reč o stambenim zajednicama, pomenuli smo malo čas projekat sa USAID-om, to je bila prilika dakle za nastavak ulaganja u energetsku efikasnost i u stambene zajednice, ali u projektu Bolja energija je i grad Pirot, taj projekat ima deo koji se odnosi upravo i na profesionalne upravnike zgrada. Bili ste pre nekoliko dana u regionalnoj privrednoj komori u Nišu na jednoj edukaciji. Koja oblast u sklopu ove oblasti? Tako je. USAID je u okviru projekta Bolja energija prošlog petka u saradnji sa Privrednom komorom iz Niša za upravnike i profesionalne upravnike za Pirotski i Niški okrug organizovao treću po redu edukaciju sa nazivom digitalizacija i upravljanje u stambenim zajednicama. Kako može digitalizacija sada na to da se sprovede? Pa mi smo sada dobili sertifikate USAID-a da smo obučeni za rad kroz softverski program koji se zove energetski kalkulator. Energetski kalkulator je još uvek u vlasništvu USAID-a, a po rečima zvaničnih ljudi iz USAID-a on će biti dat na korišćenje naredne godine nekom od ministarstava, tako da svi izveštaji koje mi budemo radili kroz taj program, a program će se odnositi na sve mere energetske sanacije, biti verifikovan, praćen od strane ministarstva. Zašto je bitno da znamo da radimo u tom energetskom kalkulatoru? Iz razloga što mi na tržištu ne znamo koje su cene i koja je mera najbolja, na primjer, za ovu stambenu zajednicu, energetski kalkulator to sve preračuna i na kraju dobijemo izveštaj koji je verodostojan, koji je sa trenutnim cenama na tržištu, ponuđenim izvođačima. Sa takvim izveštajem, ukoliko zgrada nema sopstvena sredstva, mi možemo da apliciramo kod neke od banaka za kredit. I znaćemo tačno koliko je rata, koliki je period otplate. Kako će to moći, da li će moći da koristi stanari mimo profesionalnih upravnika ovaj kalkulator i na koji način je to prilagođeno stanarima? Stanari mogu da preuzmu preko interneta malo prostiju verziju, prate samo uputstva kroz program i vrlo lako mogu, ne samo stanari, nego i svi ostali građani Pirota mogu da prođu kroz taj kalkulator i da vide šta je za njih predloženo kao mera energetske sanacije objekta i koliko bi ih to koštalo. Za ovaj konkretno malo složeniji prostor, morat će da budu obučeni i prijavljeni korisnici. Koliko se posao profesionalnog upravnika promenio poslednjih godina? Eto, stalno imate edukacije i negde idete u korak sa ovim modernim tehnologijama, bar na osnovu ove teme koje ste sada obrađivali na edukaciji u Nišu? Edukacija za profesionalne upravnike uopšte za ovaj poziv postoje stalno i preko privredne komore i preko USAID-a. Bitno je da napomenem da ćemo mi kao agencija i mi kao upravnici biti učesnici i druge po redu nedelje evropskih mogućnosti koje će se održati u Beogradu i Nišu od 24. do 27. septembra. Jako je bitno da profesionalni upravnik bude edukovan po svim pitanjima. Pomenuću i četvrti po redu simpozijum koji će se održati od 13. do 15. oktobra u Beogradu, a tema je bezbednost, energetska sanacija i modernizacija postojećih liftova. Jako je bitno da upravnici prepoznaju da su zgrade koje su starije izgrađene, je neophodan remont liftova i naravno pre svega bezbednost. E sad, rekao ste, vi ste profesionalni upravnik zgrada u više od 20 stambenih zajednica u Pirotu. Koliko je profesionalnih upravnika zgrada u našem gradu? Imate li taj podatak? Po registrovanih 7 profesionalnih upravnika. U agenciji smo koleginice i ja, ali postoju na teritoriju grada još par agencija koje se bave ovim poslom. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste, inače profesionalni upravnici zgrada regulisani su zakonom od 2016. godine i dakle oni
pomažu stanarima i kada je reč o energetskoj efikasnosti. Deo tog programa je i program Bolja energija u tom programu i grad Pirot, koji inače ima i subvencije za unapređenje energetske efikasnosti koje su namenjene i stambenim zajednicama. Koje su sve mere energetske efikasnosti, a sufinansiraju se iz budžeta grada, namenjene stambenim zajednicama i koliko je stambenih zajednica do sada iskoristilo te mere? Do sada je u gradu Pirotu sprovedeno više nekih ciklusa aktivnosti. 2018. godine se krenulo sa dodelom sredstava za sufinansiranje energetske sanacije fasada stambenih objekata. Od tih nekih par godina sredstva u nekom iznosu od 30 miliona dinara su dodeljena za energetsku sanaciju fasada 5 objekata sa nekih 11 stambenih zajednica. Od tih 5 objekata, 4 objekta su završene u celini. Jedan najveći, najkompleksniji objekat u Dragoševoj ulici nije završen. Pored tih aktivnosti, mi smo preko našeg budžetskog fonda za energetsku efikasnost dodeljivali sredstva za izradu projektno-tehničke dokumentacije i sredstva za nabavku i ugradnju uređaja za merenje isporučene toplotne energije. Tu smo imali nekih devet grupa kupaca kojima su data sredstva za nabavku tih uređaja i negde oko 14-15 stambenih zajednica gde su sufinansirane mere izrade projektno-tehničke dokumentacije koja se odnosi pre svega na energetsku sanaciju objekata. Regionalna deponija Pirot nastavlja akciju Očisti svoj dom i izbaci sve što ti smeta. Akcija je dala odlične rezultate i zbog toga je održiva. Jedinstvena i nesvakidašnja akcija u cilju zaštite životne sredine sprovodi se u Pirotu. Očisti svoj dom i izbaci sve što ti smeta, akcija koju organizuje regionalna deponija Pirot u saradnji sa gradskom upravom i javnim preduzećem Komunalac, drugu godinu zaredom daje dobre rezultate. Po starom običaju u svojim domovima čuvamo i stvari koje nam nisu više potrebne u svakodnevnom životu jer će možda zatrebati. A kada se to ne desi, gomilamo obuću, plastiku, stare kauče i fotelje, polomljeno posuđe, lampe i poderenu odeću. I to sve zbog nedostatka vremena ili prevoznog sredstva za odlaganje otpada. Potpuno besplatno je odvoženje otpada iz domaćinstava u sklopu akcije Očisti svoj dom, izbaci sve što ti smeta. Mi smo u prošloj godini imali negde blizu 40 tona kabastog otpada. Ove godine imamo daleko veće količine. Već smo na nekih blizu 60 tona kabastog otpada. Što se same akcije tiče, da su to zaista velike količine. Ta količina otpada dobrim delom ne bi završila na telu deponije, verujem da bi bila negde pored reka ili na nekom mestu i na nekoj divljoj deponiji. Što se tiče same akcije, novina u ovoj godini jeste da radimo iz sela. Mi smo ukupno 8 sela obišli, pre toga dobro meštane svakog sela obavestili i s njima razgovarali. U svakom selu imamo odličan odziv i dobar odziv. Blizu 20 tona kabastog otpada imamo iz prikupljenih iz sela. Akcije se organizuju u sklopu kampanje Reciklirajmo za Pirot, koja daje značajne rezultate u sferi upravljanja otpadom. Jedinstvena po vrsti otpada koji se odlaže zbog dolaska na adresu građana tokom cele godine i potpuno besplatna. Građani i meštani pirotskih sela zadovoljni. Sama akcija je od izuzetnog značaja i sa ekološke strane gledišta kao i sa strane korišćenja prostora i naših dvorišta, s obzirom da se otpad tretira na način na koji treba da se tretira, da se ne ostavlja na mestima gde ne bi trebalo da bude. Učestvovala sam i ranije u akciji Očisti svoj dom, izbaci sve što ti smeta, u saradnji sa regionalnom deponijom. Imamo odličnu saradnju inače. I ovog puta smo pripremili tekstilni otpad, gume, sve što nam smeta u kući.
Po odvoženju kabastog otpada na deponiju, on se pravilno razvrstava i svi reciklati odlaze u reciklažnu industriju, čime nastaje potpuno nov proizvod. Otpad koji se ne reciklira, ima kalorijsku vrednost, odlazi na spaljivanje u cementaru Popovac. Akciju regionalna deponija Pirot finansira iz sopstvenih sredstava, a u cilju povećanja stepena iskorišćenja otpada, smanjenja odlaganja otpada na deponiji i pokretanja sistema cirkularne ekonomije. I sa zadovoljstvom mogu da kažem da smo već prepoznati u Srbiji što se same akcije tiče. Ponosni smo na nju, radimo je i sigurno ćemo nastaviti sa njom. Lično smatram, a to jesu činjenice, ozbiljan iskorak u pogledu upravljanja otpadom. Pirot je dobio i primarnu selekciju i veliko postrojenje za sekundarnu separaciju. Pirotski okrug odgovorno upravlja otpadom. U celom tom sistemu jeste i akcija očisti svoj dom, izbaci sve što ti smeta. Želimo da imamo dobru infrastrukturu i želimo da budemo dostupni svim građanima da mogu da razvrstaju otpad i onaj otpad koji im smeta da mi prikupimo. Na regionalnoj deponiji gradi se i novo telo za odlaganje otpada, a iduće godine Pirot dobija i kompostanu. Iz gradske uprave Pirot pozivaju građane da i ove godine učestvuju u programu participativnog budžetiranja. Na ovaj način građanima se pruža mogućnost da direktno učestvuju u kreiranju budžeta za 2025. godinu slanjem ideja za uređenje mesnih zajednica, ulica, zgrada. Predlozi se dostavljaju do 19. septembra na mail elizabeta.jelenković@pirot.rs na predviđenom obrascu koji se preuzima na sajtu grada. Grad Pirot objavio je javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava za revitalizaciju i razvoj poslova kojim se smatraju starim i umetničkim zanatima, odnosno poslovima domaće radinosti. Konkurs je otvoren do 27. septembra. Na poziv mogu da se prijave aktivna mikro i mala privredna društva, preduzetnici i zadruge, čija je delatnost registrovana pre 1. augusta 2023. godine. Iz budžeta grada za ove namene izdvojeno je 1,5 miliona dinara, a pojedinačni iznosi subvencije su od 50.000 do 400.000 dinara. Sve informacije zainteresovani mogu da potraže u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj grada Pirota. Evropska nedelja mobilnosti obeležava se i ove godine od 16. do 22. septembra. Manifestaciju je pokrenula Evropska komisija sa ciljem favorizovanja nemotorizovanih vidova prevoza u gradovima u odnosu na automobilski saobraćaj koji koristi fosilna goriva. Unapređenje kvaliteta životne sredine u urbanim sredinama je cilj ove kampanje koja se sprovodi od 2002. godine. Prošle godine je u više od 3300 gradova iz 46 država obeležena Evropska nedelja mobilnosti. Ovogodišnja tema je zajednički javni prostori, a odnosi se na bolje i efikasnije korišćenje javnih prostora u gradovima, posebno ulica, ali i trgova, trotoara i drugih mesta. Posebna pažnja bit će posvećena najranjivijim učesnicima u saobraćaju, edukaciji i promociji održive infrastrukture. Ove godine svoje akcije i aktivnosti registrovalo je 35 lokalnih samouprava u Srbiji, među kojima je i Pirot. Stalna konferencija gradova i opština, Savez opštine i gradova Srbije i Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture nacionalni su koordinatori ove kampanje u Republici Srbiji. Epidemiološka situacija u Pirotskom okrugu je nesigurna. U prethodnoj nedelji u okrugu su registrovane 44 COVID pozitivne osobe od 109 testiranih. U opštoj bolnici Pirot prošle nedelje hospitalizovana je jedna osoba obolela od COVID-a, saopštena iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. U nastavku teme iz oblasti školstva. U tehničkoj školi Pirot otvoren je Majke Slab, novi inovativni prostor koji treba da doprinese unapređenju znanja i razvoju novih veština učenika. Tehnička škola u Pirotu dobila je Makers Lab. Ovaj inovativni prostor treba dodatno da unapredi mogućnosti učenika u oblasti industrijske automatizacije i informacionih tehnologija, razvijanju novih veština koje su ključne za njihovu buduću karijeru i doprinos lokalnoj zajednici. Otvoren je 15. po redu u Srbiji kao deo šire inicijative Grupe za obrazovanje koju čine Nordeus Fondacija, Centar za promociju nauke, Dostignuće mladih Srbije i inicijativa Digitalna Srbija. Do kraja godine bit će ih ukupno 25. To je ono što je u ovom momentu naš doprinos obrazovnom sistemu Srbije, gde ćemo da kreiramo jedan bolji ambijent u kome će ovi mladi ljudi da rade. Ono što je karakteristično jeste da
To što ste rekli, ova škola je dobro opremljena. Ono čime ova škola opremljena je kolektiv koji u ovoj školi radi. Oni su zaslužili ovaj prostor zato što ih i do sada zanima nauka, zanima ih tehnologija, zanima ih preduzetništvo, zanimaju ih veštine koje su tim mladim ljudima potrebne u budućnosti. Ova škola zaista je jedan sjajan primer i u Makers mreži škola, a svakako mislim i u zajednici, i ja sam zaista, meni je, kao što sam i rekao, velika inspiracija bila kada sam čuo na koji način škola ovde sarađuje sa gradom, i mislim da je to nešto što u stvari treba da bude inspiracija svakoj drugoj nekoj lokalnoj zajednici, jer mislim da je od toga zavisi u stvari kvalitet obrazovanja đaka, a od toga zavisi budućnost ove države. I mislim da je to razumevanje vrlo jednostavnog cilja, da mi treba da se udružimo zajedno oko naše dece. Tehnička škola je jedinstvena obrazovna institucija u regionu. Makers Lab će dodatno unaprediti uslove za učenje i pružiti mogućnosti za nova učenička postignuća. Makers Lab je učionica koja je koncipirana na takav način da se bavi najmodernim nastavnim sredstvima, da uzima u obzir moderne nastavne tehnologije i jednostavno sve ono što dolazi u nivo one četvrte industrijske revolucije, to će se zapravo raditi ovde. Pre svega mislim, kada je naša škola u pitanju, mislim na oblast 3D štampe, mislim na oblast robotike i veštačke inteligencije. Već su počeli da budu lideri u ovoj oblasti. Tokom leta su srodnoj školi iz Gabrova bili mentori u dvonedeljnom treningu iz oblasti robotike, a o veštačkoj inteligenciji deca će učiti kroz redovan nastavni proces, ali i kroz projekte u koje je škola uključena. U ove godine po prvi put tehnička škola ima izborni predmet u svom nastavnom programu koji se baš bavi veštačkom inteligencijom, to je u trećem razredu na IT smeru. Još jednu stvar želim da istaknem, a to je činjenica da je tehnička škola pre par meseci dobila Erasmus projekat upravo na temu veštačke inteligencije sa budžetom od 120.000 evra. Rad u Makers Labu zamišljen je tako da učenici i nastavnici na inovativan način pristupaju rešavanju konkretnih problema. Namenjen je svim učenicima. Veoma značajna oprema, pogotovo sad u polju veštačke inteligencije. Imamo ove autonomne automobile, ove za samostalnu vožnju, koje su trenutno, ja mislim, na tržištu najbolji i najbolji način da se ta veštačka inteligencija uči kroz te praktične primere. Opet bih izdvojio i ovaj projekat koji je isto nastao u ovoj učionici, Hidroheroji, gde djaci su pokazali inicijativu da reše neki lokalni problem. Svi znamo naš problem Nišava kad je brana otvorena, postane bujična, i onda su oni napravili uređaj koji meri vodostaj reke i upozorava kad je ona bezbedna, kad nije bezbedna. Tehničku školu u novoj školskoj godini pohađa 650 učenika. Školuje đake u oblasti elektrotehnike, mehatronike, CNC proizvodnje i saobraćaja. Nastavlja već dobru saradnju sa lokalnom zajednicom, različitim organizacijama, fondacijama i privredom, koja je itekako značajna. Učenica drugog razreda Pirotske gimnazije Doroteja Tošić osvojila je prvu nagradu na internet konkursu u govorenju poezije na festivalu Dani Danila Lazovića održanom u Priboju. Govorila je pesmu Ne diraj mi majku autorke Jelene Milenković. Doroteja je dobila diplomu za osvojeno prvo mesto i novčanu nagradu. Kao pobednica učestvovaće na završnoj večeri festivala i predstavit će se svojom pesmom. Gimnazija Pirot raspisala je literarni konkurs povodom 145. godišnjice škole. Konkurs je namenjen učenicima gimnazije i srednjih stručnih škola u Srbiji. Radovi mogu biti u proznoj ili pesničkoj formi napisani ćirilicom. Radove sa naznakom za literarni konkurs učenici šalju na mail adresu gimpjubilej@yahoo.com najkasnije do 15. oktobra. Dodela nagrada je 23. oktobra na Akademiji povodom obeležavanja jubileja škole. Na samom kraju hronike, sport. Aleksa Gacev, stonoteniser Stonoteniskog kluba Pirot, takmičenje na prvenstvu države završio je kao vicešampion Srbije. Stonoteniser Pirotskog radničkog Aleksa Gacev osvojio je drugo mesto na prvenstvu Srbije, koje je minulog petka završeno u Subotici. Gacev je u grupi ostvario dve pobede. U borbi za plasman pobedio je Radakovića sa 4-0, zatim Pandurevića istim rezultatom, a onda u polufinalu Kostadinovića sa 4-2. U velikom finalu najbolji stonoteniser Srbije i kolega iz reprezentacije Dimitrije Lavajac, inače član Crvene zvezde, pobedio je Gaceva sa 4-0. Treće mesto podelili su Kostadinović iz Spartaka i Nemanja Đilas iz Banata. U singlu u muškoj konkurenciji nadmetala su se 33 takmičara. Aleksa Gacev je osvojio medalju i u mix dublu.
u paru sa Draganom Vignjević iz Obilića ostvarili su dve pobede, a u polufinalu su poraženi od para Bezeg-Đilas. U konkurenciji miks dublova titulu su osvojili Izabela Lupulescu i Dimitrije Levajac. Stonoteniser Crvene zvezde je sa tri titule u muškom singlu i dublu i mešovitom dublu najuspešniji učesnik prvenstva države koje je održano u Subotici. I posle ovog takmičenja Aleksa Gacev, član Pirotskog Radničkog, je na drugom mestu zvanične rang liste Stonoteniskog saveza Srbije iza Dimitrija Levajca iz Crvene zvezde. Na trećem mestu je Pero Tepić iz Temerina. Udruženje košarkaških trenera Srbije dodelit će sada već bivšem selektoru Srbije Svetislavu Kariju Pešiću nagradu za ogroman doprinos koji je dao za razvoj srpske košarke. Nagrada je dodeljena za izuzetne dostignuće u trenerskoj karijeri. Podsećamo da je Pešić sa reprezentacijom Srbije u poslednje dve godine osvojio srebro na svetskom prvenstvu u Manili i bronzu na olimpijskim igrama u Parizu. Svečanost će biti upotpunjena predavanjem koje će Kari održati na temu trenerski izazovi, prepreke i odluke u procesu do cilja. Događaj je u hali Masteru u Zemunu 21. septembra u 12 sati. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike. Hvala vam na pažnji i ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Prijetno večer.